definitivno uredim stvar. Vrlo dobro, ja sam se baš rešila da uredim stvar. Dakle, ja sam rešio da još danas porazgovarate s ocem. Čekaj da ti prvo kažem šta sam ja rešila. Ja sam, vidiš, dragi moj zete, rešila da vratim moju čerku. Kako da je vratite natrag? Tako lepo, da se ti ljudski izvučiš iz ove kući da ostaviš žena. A zašto to moliču? Nema, brate, ona je sad sasvim nešto drugo nego što je bila kad si ti uzeo za ženu. A jel te to nisam znao? Jeste. I ona sad može da nađe mnogo bolju priliku nego što si ti. A sad mi je sve jasno. Pa nema šta da se buniš, razmisli sam, šta si, ko si? Jedna obična ucibatina. Gospođo ministar! Da mi to sad prijateljski i familijarno razgovara. Da tebi sasvim familijarno kažem da si ti ucibatina. Jer, šta si ti svršio? Ništa. Niti imaš škole, niti znaš jezike. 3 put si otpušten iz službe, zar nije? Dozvolite. Znam što hoćeš da kažeš, znam sve. Da si takav što smo dali dete za tebe. Ne, pa eto tako. Devojka zamakla godine, ti se zakačio za nju. I kad nismo pitali koga šta znaš. Ona začorila, sludala se. Ali dok se stvari može popraviti, treba je popraviti. A na koga da popravite? Ne tebe, nego se, nego stvari. Tako, to ste vi smislili. Jeste, ja sam mislila da mi tebe najbolje. Tako? Odličan plan. Odličan plan, odista. Ali svejedno plan je napravljen bez krčmara. Ali šta biste vi rekli, gospođo ministarka, kad bi ja rekao da se ja ne slažem s tim na tim? Vidite, to si pametan čovjek je. I ako zrelo razmisliš, vidjet ćeš i sam da je tako bolje za mene. Mogu bi čak da dobiješ jednu klasu. Ja ne prodajem svoju ženu za jednu klasu. Ne. Kako te pomogu kada smo na vašem? E pa ja ne znam. Ne znam što hoćeš. Gospođo ministar, da li vi ozbiljno mislite ovo što govorite? Pa ozbiljno da pomogu. Pa mi zubni lekar, kako sam namještala zub, zatekio se zapravo dači i već razgovarati čovjek. Vi pored mene živog razgovarate sa drugim čovjekom. Neću za tvoju ljubav ovakvu priliku da propustim. Ja tako, jel? A izvinite, molim vas, a smijeli se znati ko je taj novi budući zet? Kako ko je, on je konzul. Konzul? Jeste. Kako konzul, kako? Počasni konzul. Nikaragva. To. Gospode Bože, ko je pa to sad? Čovjek iz diplomacije u Dregu. Jel tako? Jeste. A smijeli se znati čime se bavi taj Nikaragva? Nikaragva. Pa taj naš počasni budući zet. Kako šta je konzul? Pa konzul, pa počasni konzul, pa pobogu. Pa ne može se danas od počasti živjeti. Ko je još danas od počasti živjeti? Pa mora imati nekako zanimanje, zar ne? Inače je košarski drvo. A tu nešto smrdi. Jeste kako ti. Ni cvrdiš ti mirišeš, kako sreće da si ti košarski. A smijeli se na time tom našem budućem zetu, tom Nikaragvi. Nikaragva? Da, tom budućem zetu. Zet za njega? Zeta za njega. Ime mu je Rista Todorović. Rista! Rista! Odista lepi ime Rista Todorović. Molim vas, gospođo ministarka, poručite to vašem Risti Todoroviću da dođe malo kod mene. Znate, ja i on smo od istog zanata. Ja znam